Ovaj buket je za tebe dobra i sveta žena, koja sada čita ove reči i tiho se usmehuje. Zapamti, zdravlje je najveći dar od Boga. Neka te Gospod nežno drži za ruku, čuva svaki tvoj korak i ispunjava tvoje srce mirom i zahvalnošću. Neka u tvom domu uvek vladaju ljubav i spokoj, a tvoje deca i unučići budu pod Božijom zaštitom. Neka zlo, bolesti, bol i rat nikada ne dotaknu vaš život. Ti si uvek pod Egovom ljubavlju i nikada nećeš biti ostavljena bez nade. Neka toplina porodice i prijatelja ubavija tebe svakog dana, a tvoj smeh i dobrota neka cvetaju kao prolećno cveće, donoseći svetlost svima oko sebe. Napišite u komentarima amin. Svako iskreno amin danas će otvoriti vrata Božje blagodati. Blagodati za tebe i tvoju porodicu.